Među našim mladim, vrednim i obrazovanim sugrađanima pažnju zaslužuje svakako Darko Isailović, moj današnji sagovornik. Oni koji nas slušaju i gledaju duže vreme mogu se setiti da smo imali radio emisiju sa ovim mladim momkom. Tada je bio zaista mlad momak i sada je još uvek, ali sada su se dešavale neke zanimljive stvari u njegovom životu. Dobrodošao. Dobar dan i Bio dobrodošli. si tada već diplomirani prostorni planer i đak, odnosno student generacije 2007. godine, ako se ja dobro sećam. Tako je. Prostorni planer, to znači da si završio fakultet geografije. Sad ćemo se podsjetimo kako je bilo tvoje školovanje. Da, ja sam završio prostorno planiranje, to je smer na geografskom fakultetu. 2007. godine, sada već daleke, tako da kažem, to je jako brzo prošlo. Ove, i eto, to je jedan u tom trenutku novi, relativno nov smer koji je bio nešto interesantno za mene i stvarno nešto novo, nešto što nigde nisam video do tog trenutka i na taj način me privuklo, a kasnije tokom školovanja sam zaista i zavoleo. Po tome je specifičan taj tvoj neki profesionalni put. To si otkrio da ti interese kada si postao student, nije prosto ni bilo prilike da se sretneš sa tom oblašću u nekoj školi srednjoj, gimnaziju si ovde završio. Upravo tako, ja sam završio gimnaziju i što se tiče samog fakulteta, generalno kao institucije, od uvek sam smatrao da je fakultet namenjen za samo najbolje studente, nisam nekako računao, samo najbolje đake, izvinjam se, nisam računao da može svako da upiše i svako da završi, to mi je nekako u tom periodu bilo neverovatno, a nisam bio među tim najboljim đacima u srednjoj školi i eto, upisao sam fakultet, krenuo, sebi zacrtao neki cilj da ukoliko budem imao problema na prvoj godini to ne bude išlo, da prosto to nije za mene i da neću da studiram. A onda se desilo da je to išlo bukvalno onako kako sam, koji ispit prijavim, taj ispit položim, nijedan ispit nisam pao i prosto je to išlo samo od sebe. Eto. Interesantno je što si to odmah ozbiljno rešio, ako ti ne bude išlo na prvoj godini. Bukvalno, da. Bukvalno tako, zato što sam ja prema fakultetu imao takav odnos. Znači, zaista sam smatrao da je to ogroman korak u odnosu na srednju školu i sam sistem školovanja koji je bio, ja sam završio po starom sistemu, znači ne ovaj sad bolonjski, sam sistem školovanja je meni više odgovarao jer sam svoje vreme za učenje planirao bukvalno spram broja dana koje imam i spram gradiva. Prosto sam vršio dobre procene koliko mi je potrebno da naučim taj ispit. U tom prostornom planiranju na geografskom fakultetu, šta se u stvari uči? Pa, što se samog prostornog planiranja tiče, prilično je kompleksno i zasniva se pre svega na poznavanju prostora, ali detaljnom poznavanju prostora, u smislu da su prve dve godine geografske godine. Znači, bukvalno i studenti geografije i prostorni planeri uče isto gradivo. Od geologije, hidrologije, klimatologije, geomorfologije, dakle ispitivanje kompletno i upoznavanje zemlje. A tek na trećoj i četvrtoj godini kreću stručni planerski predmeti koji nas uče kako da to znanje koje smo stekli na prve dve godine zapravo prenesemo i primenimo. Kako u prostoru, naravno, kada budemo radili konkretno planove koje sada eto, već godinama radimo. I tada si kao student generacije, čini se, mogao da biraš gde ćeš se zaposliti, ali nije ispalo baš tako. Tako je to trebalo da izgleda. Ja sam, recimo, pre nego što sam postao student generacije, bio dobitnik stipendije Fonda za mlade talente i tu su opet neke klauzule da će država da obezbedi posao i tako to. Međutim, od toga nije ništa bilo. Naravno, ima nas i dosta, da kažem, tih stipendista raznih struka i onda je pitanje za kim zaista postoji potreba. Prostorno planiranje je malo specifičnije, nema toliko prostora, da kažem, za svakoga da se zaposli, dosta prostornih planera i ne radi u struci, ali eto, ja sam se nadao i kao student generacije prosto da će to ići glatko, međutim nije bilo tako. I prvo si se zaposlio, u stvari odmah je tvoja karijera krenula više ka urbanizmu, ne prema geografiji.
Da. Ja sam prvo zaposlenje imao u firmi koja se nalazi u zgradi opštine. To je privatna firma, arhitektura, odnosno Talija Union. Firma u kojoj sam radio na urbanističkom projektovanju. Dakle, radio sam konkretan posao. Čim sam došao, dobio sam odmah da uređujem neke objekte na nekoj parceli, tako da kažem. Eto, mogu da vam kažem i koji su objekti. Šta je, u pitanju su dva urbanistička projekta koja sam tada uradio za 3 meseca koliko sam radio u toj firmi. Urbanistički projekat za jednu firmu koja se zove Uniprom u Staroj Pazovi, u radnoj zoni, tu sada gde je kuća fudbala, i urbanistički projekat za izgradnju motela, zapravo nekog hotelskog smeštaja u Surčinu. To je bila firma Montera, koliko se sećam. I tvoji urbanistički projekti su zapaženi. I da. To je bio put ka tome da ti postaneš najmlađi predsednik komisije za planove. I tim povodom smo mi tada pravili priču, a ti si još uvek predsednik komisije za planove opštine Stara Pazova. Da, pa tako je išlo bukvalno da procedura usvajanja urbanističkog projekta je takva da podleže stručnoj kontroli komisije za planove. I desilo se da sam ja radio prosto taj projekat i morao sam da ga branim pred komisijom. I na samoj komisiji stručnjaci koji su tada bili u toj komisiji su pohvalili čak moj projekat, taj za Uniprom koji sam radio. I na samoj komisiji su bili i predstavnici vlasti koji su prosto to čuli, videli i zainteresovali se da imaju takvog čoveka kod sebe, eto tako da kažem. I ubrzo si se zaposlio uopšte? Da. Ja sam 2008. godine, dakle nakon tih 3 meseca koliko sam ovdje radio, postao prvo član komisije za planove. A u februaru 2009. sam postao i saradnik u Odeljenju za urbanizam i građenje u opštinskoj upravi. I onda si se tamo zadržao par godina? Da, u Odeljenju za urbanizam sam radio oko četiri godine i nakon toga sam prešao da radim u javnom preduzeću urbanizam. I tamo si od 2013. ili ranije? 2,5 godine, tako nekako. Ne znam sad tačno, dobro, ali toliko. Kao predsednik komisije za planove, to je odgovorno mesto, kao najmlađi u Srbiji. Vjerojatno si se dobro snašao čim si ostao na tom mestu. A reci nam, u čemu se sastojao tvoj posao, zaista i uopšte komisija za planove, nešto što valjda treba da kontroliše sve što se gradi uopšte da, Stara Pazova? Da, komisija za planove vrši stručnu kontrolu nad planskim dokumentima u smislu njihove usaglašenosti sa zakonom o planiranju i izgradnji, pravilnicima koji proističu iz tog zakona i sa planskim dokumentima šireg područja. Tako da posao je prilično odgovoran i mi tom stručnom kontrolom zapravo usmeravamo donekle, da kažem, i razvoj same opštine. Na toj komisiji se pretežno nalaze planska dokumenta, pre svega planovi, prostorni plan opštine, planovi generalne regulacije naselja ili delova naselja, ali i urbanistički projekti koje sam prethodno pomenuo, koji se odnose na konkretnu parcelu i izgradnju na njoj. Što se tiče mog rada u komisiji, na početku je bilo i teško, jer prosto sam najmlađi, nov u tome, gde u komisiji koja je sad imala članove iz pokrajinskog sekretarijata, recimo, pošto je zakon nalaže da 1/3 predstavnika bude delegirana od strane ministarstva nadležnog, odnosno na teritoriju Vojvodine nadležnog pokrajinskog sekretarijata. Tako da sam u samoj komisiji imao članove koji su imaju višegodišnje iskustvo u arhitekturi, u saobraćaju, raznim strukama. I bilo mi je jako teško da ja sebe postavim nekako iznad njih. Ali sam uz njih u stvari naučio dosta o tom poslu. I posle je to išlo samo od sebe, već je postalo i stvar rutine, da kažem. U nekoj saradnji međuopštinskoj, ja pretpostavljam da imaš kontakt sa svojim kolegama i tako dalje, gde se nalazi naša opština u toj oblasti urbanističke uređenosti, tako da kažem. Da, pa to je kompleksno pitanje i svako će odgovoriti na svoj način, svako će sebe da hvali, ali zaista što se tiče planske pokrivenosti i ideja
koje imamo i koje ostvarujemo, visoko smo pozicionirani i ja smatram da smo prvi. E sada, gde smo zaista, to neka drugi o tome sude. Sada si u urbanizmu i tvoj konkretno posao je u čemu? Ja sam zaposlen kao prostorni planer i radim na izradi planskih dokumenata. Dakle, sa svojim kolegama, naravno, mi imamo dobar, jak tim i dosta stručnih ljudi. Svako radi neki svoj segment. Ja sam, recimo, to je isto važno da napomenem i to je u stvari početak svega. Još kao student ja sam počeo da se bavim AutoCAD-om, odnosno programom koji ja koristim za crtanje prilikom izrade planova i projekata, a on ima široku primjenu, naravno. I tada sam završio kurs za AutoCAD koji mi je zapravo odredio čitav moj tok dalji, dakle, da kažem, i karijeru, jer dosta prostornih planera, vi možete da imate dva prostorna planera koji rade apsolutno različite poslove, da se neko bavi analitikom, a da ja, recimo, više se bavim crtanjem. Tako da, to je odatle je sve krenulo. Počeo sam da, čak sam držao i ja kurseve AutoCAD-a ispred Nacionalne službe za zapošljavanje. Bio sam angažovan od njih i ja pretežno crtam i naravno, mislim, to je sve planiranje. Treba da odredimo prvo gde ćemo nešto nacrtati, to je posle tehnička stvar, ali kažem, to je odredilo i neke moje druge kasnije korake koje sam napravio i nešto čime se bavim. To te osposobilo u stvari da i sam praviš neke urbanističke planove, kao što si rekao, čemu na fakultetu nisi. Da, to na fakultetu imamo jako, jako malo susreta sa tim, odnosno imali smo sada, ne znam kakva je situacija, da li se to nešto promenilo. I tu dolazimo do onoga da ti uspevaš da radiš i neke poslove van mesta na kojem si zaposlen. Da. Upravo tako. Ja sam iz hobija, da kažem, naučio još neke programe da radim i to je prvo bilo kao hobi. Krenuo sam da radim u programu koji se zove ArchiCAD. To je program koji služi za projektovanje, ali projektovanje objekata. Znači, to već nije planiranje, to je projektovanje. Velika razlika, mislim. I krenuo sam da se bavim 3D modelovanjem, da izrađujem objekte. Krenuo sam od svog normalnog objekta koji od kuće i onda sam shvatio da ja zapravo mogu dosta tu da uradim i počeo sam da pravim sve bolje i bolje modele i to me kvalifikovalo posle i za neke druge poslove koje to sada i radim uporedo, da kažem, i sa svojim poslom. Programi koje si pomenuo su te osposobili da sam projektuješ i objekte, rekao si, i to ti je omogućilo da radiš i neke poslove i van Srbije. Tako je. Prošle godine u zimu otišao sam u Austriju gde sam radio na izradi 3D modela i idejnih rešenja pre svega, ali i razrade same motela koje smo gradili uz benzinske pumpe. Imali smo konkretno investitora, to su Avanti benzinske pumpe koje su imale potrebu za nekim smeštajem, eto, koji se nalazi u same pumpe. Ja sam onda davao ideje kako bismo to uradili na već postojećim objektima u zatečenom prostoru gde bismo mogli šta da radimo, a princip same izgradnje, odnosno meni je bilo otežano to što nisam imao slobodu da napravim objekat kakav želim, nego su mi bile zadate dimenzije u smislu da su to modularni elementi, odnosno objekti kao kontejneri koje ja moram da sklapam, kao Lego kocke, eto. I od njih da napravim neke objekte koji će da liče na nešto. Tako da, eto, to sam savladao, radio sam tamo neko vreme i nastavio sam i dalje da sarađujem odavde iz Srbije sa poslodavcem iz Austrije. Što znači da je on zadovoljan time što si ti uradio, a u nekom sasvim drugom sistemu si u stvari bio i kakav je tamo princip rada? Pa to baš treba doživeti, drugačije se tamo i živi i radi. Tamo su, da kažem, udaljenja nisu prepreka. Ja sam putovao na posao skoro 100 km. U jednom pravcu svaki dan. Sve je isprogramirano, ljudi su kao roboti idu na posao. To je ono što kažu kada uđete u njihovu mašineriju i postanete deo toga, tek onda vidite kako svet funkcioniše.
radi se, pola dana se putuje, ostatak dana se radi i to je to. Drugačije, drugačije ne ide. Naravno, sve zavisi gde radite, koliko ste daleko od mesta, koliko je mesto stanovanja daleko od mesta rada. Ali u principu dosta toga korisnog sam tamo i naučio i video što se tiče funkcionisanja i same države i, da kažem, opština tih njihovih, koje su dosta manje od naših, kako oni primenjuju propise i na koji način se kod njih gradi, koliko je, da kažem, jednostavnije malo je to. Iako imaju kontrole koje su mnogo rigoroznije nego kod nas, ipak ljudi imaju svest izgrađenu o tome da kad nešto ne smije, da ne smije. Šta ti misliš sa ovim znanjem i iskustvom odavde? Da li bi mogao da se uklopiš da radiš tamo? Pa ja bih mogao sigurno da radim tamo, jer već ovo što sam prošle godine tamo poneo sa sobom, da kažem, od znanja, oni su bili prezadovoljni i tada i bila je s njihove strane inicijativa da ostanem. Ali eto, ja sam se ipak vratio da probam i ovde nešto, da kažem, da promenim i da prosto živim i radim u svojoj zemlji. Naravno, to sad zavisi od raznih činilaca kako će se odvijati prosto i stanje u zemlji, ali bez problema bih mogao tamo da nastavim i da radim. Ta radna disciplina nije ti bila problem, a i taj prevoz verovatno dobro funkcioniše, pa si stizao. To je savršeno, da njihov gradski prevoz. Generalno, prevoz, znači to je i međugradski i regionalni, je isprogramiran. Tačno se zna u koliko se sati čeka koja vrsta prevoza, na kom mestu. I to ne može da omane, što bi rekli. Tačno, recimo, ako vidimo na autobuskom stajalištu da piše da ima 3 minuta ili 2 minuta do dolaska autobusa, vi njega već tamo negde vidite u daljini. I on zaista dođe u onom trenutku kada se odbrojavanje završi. Tako da, i tako je svaki dan. I tako je svaki dan, tu greške nema. Ali to je i zbog nekih drugih stvari, recimo autobusi u Beču imaju apsolutno svoju zagarantovanu trasu, odnosno traku kojom idu, i tu ne sme, ali bukvalno ne sme niko da bude. Tako da oni onda nemaju problem da idu određenom brzinom koja im je zacrtana, jer nemaju nikakve prepreke. I svakako je tamo bolje putovati javnim prevozom, jer je fenomenalno organizovan, znači i metro i ti regionalni vozovi, koji isto fenomenalno izgledaju i imaju, mislili su bukvalno na sve. Znači i na kučiće, i na bicikliste, i na osobe sa posebnim potrebama. Apsolutno sve standarde zadovoljavaju. Tvoje znanje je znači zadovoljivalo njihove standarde tamo, a njihova organizacija se tebi očigledno dopala. Pa upravo tako. Mislim, ja ne znam kome može da se ne dopadne i čitav sistem je... Oni su prosto jaka država i to, tamo sve funkcioniše. Ne može da postoji neki problem i u samom poslu, recimo, tamo je jako teško biti bez posla. Jer se sama država stara da pronađe posao svakome zbog socijalnih politika koje imaju. Znači, imaju velike izdatke za nezaposlene i onda im je cilj da zaposle svakoga. To pričam iz razloga što ukoliko, recimo, neki posao ne odgovara, vi možete vrlo lako i brzo da ga promenite ukoliko imate kvalifikacije koje vam to garantuje. Tako da nije se teško uopšte navići. Ti si se vratio ovamo i zadovoljan si poslom na kome si sad? Da, jesam. Ja sam bio i prethodno zadovoljan. Prosto radim ono zašto sam se školovao. Radim u struci, to je cilj valjda svakoga od nas. Naravno da bi stanje uvek moglo biti bolje i tome se nadam da će biti, ali kažem, taj dodatni posao mi garantuje neku sigurnost i ovde. I tako da sada funkcionišem tako. Sad kako će biti dalje, to ćemo da vidimo. Nisam na početku rekla da se ti godište 84. Znači ove godine tek 31 godinu. Mi se nalazimo u tvom stanu, da. Što nije bez značaja za tvoju generaciju. Jest. I kako ti se odvija privatni život, koliko hoćeš o tome da kažeš? Da, pa nemam šta da krijem, što kažu. Imamo, što se privatnog života tiče, sve se vrti oko
oko nekoliko osoba, da kažem. Pre svega, tu je moja devojka, sa njom sam najviše vremena provodim. I pored toga, da kažem, moji roditelji i prijatelji sa kojima, eto, jedino slobodno vreme, što kažemo, odnosno aktivnost u slobodno vreme mi je fudbal sa društvom, tako da to sam uspeo da uklopim i to mi je nekako spram mojih obaveza i dovoljno. Nemam potrebu za izlascima, za nekim gubljenjem, da kažem, vremena na nepotrebne stvari, jer imam sve u principu. Zadovoljan sam svojim privatnim životom, to hoću da kažem. Lepo je to čuti da. U tvojom godištu. Želim ti dalje uspeh u karijeri. Hvala. I možda se vidimo, pošto je prethodni razgovor bio pre nekih 6-7 godina. Tako. Šta bi ti želao sebi? Ako se vidimo i budemo pravili, ne znam, neku emisiju, šta su naše mlade nade ili talenti želili, šta su postigli, šta bi ti voleo sebi kroz 10 godina? Pa što se tiče, da, to je isto ovaj pitanje dosta kompleksno, zahtevno, ali ja znam jedan cilj koji treba da ostvarim i ako i nisam, sve ostalo, sve ovo što sada imam, da kažem, sam nekada, o tome sam maštao i zamišljao da ću dostići neki nivo. To sam sve dostigao, ali jedno još uvijek nisam i to je neki cilj koji sigurno mora biti ispunjen kada se sljedeći put vidimo, a to je da osnujem porodicu. Hvala ti. Hvala vama.